ćete Q&A i tu ćemo malo objasniti kako je bilo u stvari u našoj školi. Nismo pričali, bilo me prvo užasno sramota, ali kad sam posle pogledala, niko uopšte nije ni pričao. Da li se više slažete sa dečacima ili devojčicama? Znači, ne smijete da zakasnite ni minut, ni sekundu, svakako, koliko god da zakasnite, nećete ući kod nje na čas. I rekli su kako kod nje su isto katastrofalne ocene dok se ne priviknete. Žena je ovako dobra, mada je malo, voli da se podsmeva. Ona samo piše, mi prepisujemo, tako da nekad hoće da zaspi. Nadamo se da će vam se svideti, vidimo se sutra, ćao!